pošto strašno volim generalno da gostujem u Bosni, jer volim taj mentalitet njihov, eto, izrealizovali su se te varijante da dobijem i poziv od strane njih, znači i prošle i preprošle godine, ali ispričat ću, eto, šta se to izdešavalo u Visokom jednom prilikom, prilikom mog muzičkog gostovanja. I tako, pošto sam imao tog dana izložbu, posle i koncert, sve se bilo pripremilo, sve je bilo sjajno. Pripremio sam sav taj dio koji mi je bio potreban kako bih izrealizovao taj svoj nastup. Ali 15 minuta pred sam početak je došlo do prekidanja nekih kablova i povezivanja sa mikrofonom. Ja sam ostao u haosu, rekao, Bože, šta se ovo dešava? Ne mogu da vjerujem, znači, ponio sam samo jedan mikrofon, a ovdje više nemam rezervni. Kablovi se nešto poremetili, čuda nekakva. I srećan bio je tu moje ćale, koji je skočio u pomoć. I samo se u jednom trenutku izgubio, jer kuđe, sad ne stao kad mi treba, što je ovo. I samo se moj tata pojavio i odjednom našao neku žicu, improvizovano to zakačio, tap, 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 tap. I vidiš mene kako krećem, fatam se mikrofone, krećemo, pjevamo i tako se završio taj nastup. Ali stvarno je bilo super i niko nije primijetio šta se dešavalo iza scene, ali u suštinu dobro se završilo, eto. Čudo je ta žica i pomoj sa strane.